kada jedna opština ima ovakav sukcesivno gledano 2015. 2016. i 2017. godina, kada ima ovakav porast suficita, znači u 2015. 4 miliona, u 2016. 12 i sada preko 20 miliona evra, to ozbiljno govori da su kod nas primetni trendovi privrednog rasta, a da samo, ja to često kažem, da ne bude samo da govorimo o brojkama, imamo i jedan ovako primer konkretan koji to pokazuje, a to je nedostatak električne energije. Iako nekad se govori da je ranije privreda bila jača, u smislu potrošnje, u smislu broja preduzeća, sada je privreda na višem nivou nego što je ikada bila, jer nemamo dovoljno električne energije i prisutan je porast negde oko 3% na lokalnom nivou i toliko negde prati i rast potrošnje električne energije i ono što je dobro, znači ta potreba za povećanom potrošnjem električne energije konkretno govori da je porast električne energije u privredi i mi smo nedavno postavili kamen temeljac kako bi imali dovoljno električne energije i mogli našim privrednicima, znači koji se nalaze ovde na prostoru naše opštine, a koji su, moram da kažem i kako je rekao gospodin Predrag, izuzetno bili preduzimljivi i da se privreda naša posle svih onih, ja kažem, loših privatizacija jedne, ja moram da kažem, urušene privrede koja se bazirala na dva velika sistema, kao što su fabrika elektroporcelana ili Šamo, gde je radilo 6.000 radnika, sada kao iz Feniksa digle, znači, mala i srednja preduzeća koja su dostigla taj nivo da troše više električne energije nego što su to trošili tadašnji veliki sistem. To govori da mi u budućem periodu moramo da imamo sve više malih i srednjih preduzeća koje inače treba da budu okosnica ne samo razvoja naše lokalne samouprave, nego okosnica razvoja i zemlje Srbije. I ovi podaci bukvalno govore da za to ima potencijala. Do kraja godine svakako će biti završena trafostanica i pored još nekih mera kao što je izrada plana, rad na komunalnoj infrastrukturi, mislim da ćemo obezbediti dovoljno prostora, znači stvoriti jedan povoljan poslovni ambijent kako bi se ovaj trend nastavio. Znači, još jednom da napomenem da u zadnje tri godine rast suficita je bio sa 4 miliona na 12 pa na 20. To su zaista, zaista ozbiljni pokazatelji. Tačno je to da je Šumadijski region jedan od, a ja moram da kažem kad je u pitanju suficit, najsnažnijih regiona, možda i najboljih, i da najviše doprinosi punjenju budžeta republičke, odnosno republičke kasi. I sa te strane mi zasnivamo optimizam i to je nešto što smo mi u prethodnim sastancima sa ministarstvima, pogotovo kad smo imali nedavno posetu i potpredsednice vlade Zorane Mihajlović, bazirali, to je ulaganje u našu infrastrukturu, da je opravdano ulagati u Šumadijski region, da smo imali sastanak prvo Šumadijskog regiona, da smo govorili koliko su bitni ti naši koridori, a sa druge strane i posebno sastanak vezan za našu lokalnu samoupravu, da smo već dogovorili da se uradi put i Orašac-Markovac i naš tranzit i kružni tokovi koji će takođe, znači ne možete bez dobre infrastrukture i u Šumadijskom regionu povećati ovako ovaj jedan, ja moram da kažem, ozbiljan trend rasta suficita i popraviti, još jednom da naglasim, a mi to onako pričamo prilično ponosno u Šumadi, popraviti stanje u republičkoj kasi. Sa druge strane, sve ovo doprinosi smanjenju broja nezaposlenih. I to je jako bitno. Da u prethodne dve godine broj nezaposlenih se smanjio negde za 815 lica. Da smo mi, pored naših subvencija lokalnih, kad su u pitanju konkursi za samozapošljavanje ili konkursi za podsticajne mere poslodavcima koji bi zapošljavali lica iz kategorije teže zapošljivih lica preko 50 godina, to su lica sa invaliditetom, lica do 30 godina ili lica koja su bila tehnološki višak, da smo tim merima pomogli da se zaposli blizu 70 lica, a sa druge strane imali smo i podsticajne mere iz Republike i imali smo baš ovde u Aranđelovcu konkretan primer da te podsticajne mere subvencije koje daje Vlada Republike Srbije od 4 do 7.000 evra, a mi smo ovde imali najveće moguće subvencije sa obzirom na stepen razvijenosti naše opštine, da je to bio pokazatelj da će Vlada Republike Srbije pomoći svim našim domaćim investitorima koji žele
da pripreme urednu dokumentaciju i da je potpuno netačna bila informacija da se pomaže samo stranim investitorima. Znači, mi smo ovde imali baš jednu našu domaću firmu i sve naše domaće firme mogu da apliciraju kako bi dobila ta podsticajna sredstva. Ja se nadam da će sve ovo u narednom periodu, stvaranje poslovnog ambijenta, mere vlade Republike Srbije, naravno, snalažljivost naših preduzetnika. U Srbiji je pametan narod i vidi se kako se brzo podigla naša privreda, doprineti da se smanji broj nezaposlenosti i da se nastavi ovakav pozitivan trend.